Halid Bešlić jedan je od najpopularnijih, ali i najboljih pevača narodne muzike na prostoru Balkana. On je za doček nastupao u Sarajevu, gde je ugostio ekipu 150 minuta. Evo šta je rekao neposredno pre nastupa za doček 2022. godine. Poznato društvo opet slavi. Halid Bešlić kaže da je u penziji, ali da i danas rado zapeva. Povukao se u ilegalu, a ovo je jedan od retkih intervjua u poslednje vreme. I često mi puta ono, kaj ima dosta više. Znaš, dobiješ, sam sa sobom kažem, neću više dosta. Međutim, mjesec dana se odmoriš, ko nov si. Znači, i onda sam shvatio, to, tako par minuta sam pokušavao, da neki način napravim neki prekid. Vidim da ne mogu živjeti bez muzike. Kaže da 2021. godina nije bila sjajna. Što se tiče posla kojim se bavim, nikako. Znači, ova i ona prošla tamo je bila nula bodova, rečeno s poslovnim žargonom. Pokušat će ovaj period da zaboravi, baš kao i onu godinu kada je doživeo tešku saobraćenu nezgodu. S posledicama se i danas bori, ali kao pravi heroj. I to je od Boga dar, psihologija. Znači, moja se žena bojala moje reakcije kad saznam da neću psihološki pasiti, a to je najopasnije. Međutim, meni je to Bog dao da, ja sam rekao, most Čuprija. Na mostu sam dobio, na Čupri izgubio. Dobio sam pluća, izgubio sam oko i tako da sam se s tim zadovoljio. A kad kažem, kad je vidio pitanje, neko, pa imam ovo oko, vidim na njega. Ja u stvari sve vidim isto ko sam vidio. Samo što nemam oko. I nosim naočale, naočale nosim samo zbog toga sada što da mi ravnotežu drži. Da ja imam osjećaj kad imam naočale da vidim na dva oka. Takav mi je osjećaj. Kad skinem naočale, onda osjećam da je to. Pa na toga i nosim. Inače, ovo su naočale bez dioptrije. Danas Halid vreme provodi na svom imanju, nedaleko od Sarajeva. A odavde počinje Romanija, vidiš. Iza ove, ovo brdo. Odavde do Drine ti je plato Romanije. Tamo do Kladnja, desno, do Vlasenice i ovamo do Rogace, tako da je taj plato Romanije tu. Odavde idemo prema Tuzli, jel da? Pa jes, ali desna strana ti je romanijski plato. Šta vi smatrate, koju pesmu smatrate svojim najvećim hitom? Pesmu koja nema ograničenje kada je neki rok trajanja u pitanju. Meni najdraža pjesma je U meni jesi. To je meni prelaz između popa i iz narodne u zabavnu muziku, a to je više etno pop. Halid, koji važi za legendu narodne muzike, veruje da bolje vreme tek dolazi. Svima ko nas gleda, najljepše pozdrave šaljemo, evo, iz Šehera, pa čujemo se. I ne sumnjam, ako budete nešto snimali u ovoj narednoj godini, da će to biti hit. Pa, o tom potom.